Da bi se pronašao kompromis, verovatno svako od nas treba da napravi po neki ustupak. Jasno, ne možemo praviti ustupak oko suvereniteta i teritorijalnog integriteta naše zemlje, ali mislim da zaista treba da priđemo ovim pregovorima maksimalno angažovano, maksimalno fleksibilno, na maksimalno pozitivan način. Imamo podršku u okviru Evropske unije za pregovarački proces, imamo podršku u okviru Evropske unije za budućnost Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji i mislim da sve strane, Beograd, Priština, pregovaračka trojka, tom procesu treba da priđe na takav način.